Honestly, you're a fucking wanker, like. Oh, God. You're an absolute fucking clown. That doesn't make sense. It does. I'm not talking, you know. Take your goggles off. You may remove the fear goggles. What the fuck is that? Oh, Lou, you're a fucking wrong-un. You're disgusting. I can't even talk to you. What the fuck? What the fuck? Sada vam je valjda jasno što se ovaj klip zvao Shitty Tattoos. Razumiješ? Ja nikad ne mogu da vjerujem ovo. Ja sam u šoku. Ono na leđima mi je najgore. Ono. Da. Pa. Šta je s ljudima i sa šta je s mozgovima, misliš? Šta se dešava? Da. Dosta jaka priča. I kad smo kod ovoga, sada nas zanima jedna stvar. Koliko je vi sad vas dva vrsna tatu majstora, ceo padan, to morate da znate ako napravite ovako neku shitty situaciju i to. Dobro. Kakav je proces, pošto smo otprilike sve pokrili, sad malo si se kasnije uključio, ali poprilično smo pokrili dobar deo, razumeš, svega i svih pitanja i sve ostalo. Ostalo je samo još da pričamo o tom uklanjanju tetovaža. Bježi! Mislim, ja, brate, ne vidim da bi neko teo tvoje tetovaže da ukloni. Ali koliko je to komplikovano, teško i to, šta, kako? Pa, mislim, komplikovan je proces, nije lako. Ajde, ja kažem, lakše je prekriti tetu glavnom nego ukloniti ga. Da, ali neko hoće da nema. Znači, recimo, čovjek ima jednu tetovažu i neko mu istetovirao feces, kao na ovom klipu. Bukvalno ti ne gine ili da ti održu taj deo kože ili ideš na laser, trećeg nema. Mislim da je bolje laser nego da ti ga održu. Nemoj da mi ga održu. Pa dobro, vidi, nije ni to loše. Da mi ga održu? Ne, laser mislim, to... Steak, steak. Ne, ovaj... Šta steak? Da održu steak. Da. Definitivno. Objasnite, jebote, nisam u terminologiji. Da, odrežu steak. Da, da, tačno, pravo si. Izvoli, dalje. Da, stavite. Objasni ljudima, nemaju pojma o tetovažama, ništa. Ne, ovo... Brže, bre! Čekaj, kad bi mogao da dođem do reči? Znači, popizdaj. Majke mi, problem je zato što prvo traje velik, dosta dugo traje proces uklanjanja tetovaža. Da, idi, ja se raspitivo gledeš. Pa da, zato što ne možeš ti odjednom da ukloniš. Ne, nema šanse iz prvog puta, jer taj, zapravo šta radi taj laser, on, da kažemo, ispušta visoko koncentrovane UV zrake u kožu i ti UV zraci ubijaju pigment u koži, razgrađuju ga. Kao mali laser koji gađa komete, razumiješ? Znači, ta se kometa... I ta se kometa ovako raširi na sve strane i dođu mala antitela, mali policajci i pojedu. I uđu u krvotok i ti to posle nekako preradiš i... I ti faktički skakiš. Ispiškiš i skakiš tu boju. Znači, shitty tattoo, na kraju krajeva, ako ti neko istetovira feces i ti odeš laserski da ga... To na kraju postane... Shit. Kako realno. Jebote. Ispadne onako kako bi trebalo da bude na početku. Viš kako to smislim se. Ma idi, druže. E, znači ništa me ne pita. E, ali reci da laser boli mnogo nego, mnogo više nego... Pa ne znam, no šta, nemam iskustva s laserom. Hvala Bogu, moje mušterije nisu izmjela iskustva s laserom. Tako je. Ali je sam... Bravo. Skincraft, tako studio Novi Beograd. Ali sam čuo da dosta boli, baš iz tog razloga što je to... Ja sam teo ovo na rebrima, ovo da skidam. Ma, to ti laganic. To je mala tetovažica, nemoš tu ništa. Ovo nisam teo da prerađujem, nego da baš skidam.
Ali, brate, kad sam čuo šta, kako, koliko, vremenski bol... Čekaj, na kraju ispadne i skuplje to nego tetovaža zapravo, tako? Dosta skuplje, da. Pa ispadne skuplje, ne vezi to što je skuplje, nego što, brate, traje i što boli. Da, traješ. Da bi ti uklonio, recimo, samo slovo jedno malo da bi uklonio, treba ti oko godinu i po dana odlaženja na laser. Znači, potrebno je makar 8 puta da odeš na laser, da platiš 100 eura jedan session, što ti zine ga je ovo 800 eura da ukloniš samo jedno slovo. To tebi treba 3000 eura. Dobiš. Pa, ali znaš šta, imaš i drugu alternativu. E, recimo, nije to tako lošo, te to važno. Ja kažem ljudima, isto jedan od opcija je da... Da se ne tetoviraju. Da ukloniš, recimo, malo samo, da odeš na jedna, dva sessiona i onda preko toga da lupiš neki tattoo. Ali ja neću na rebrima da imam ništa, zato da bi skinao. Pa ne znam da se može to skroz skiniti, razumiješ? I da odeš na, ne znam, 5 sessiona, da li će on moći skroz da on ponovo bude onako bijela podloga, to jest koža. Pa teško, neće vidjeti, neće biti ništa. Da, teško. Problem je u tome što ostaje ti dalje ožiljak od tetovaže. Ožujak. Ono što mene interesuje sad... Kako ona brine o tebi, brate? Dosta njih kaže od lasera, ali ja više mislim da je to ožiljak od samog tetoviranja. Svaka čast. A moguće, da. Da, zato što ti kad tetoviraš, ti u principu dereš tu kožu, otvaraš kožu i ona kada zarasta, od toga se stvara ožiljak. Super priča u 9.25. Odlično. Yes! Imamo mi klip kako izgleda, znači... Uklanje? Da, od tetoviranje, tako smo ga nazvali. Od tetoviranje. Kao tattoo removal od tetoviranje. Kratko traje minut da pogledamo pa ćemo da se vratimo. Minut pire. Molim vas, thank you very much. Pire. Session, braći i bratanice, veliki pozdrav za Reljiće, seniore koji gledaju u ovom trenutku. Pozdrav za didu i baku. Pozdrav za dedu Mileta, ljubite brat, Mile! Ćao! Zvao si me na slavu, nisam mogao doći. Ali kao da sam bio. Doćemo na žurku, ćemo ga dovesti. Ajde, moramo, alo. Sljedeću žurku moramo deo dovedati. Molim vas, najavite igru memorije. Pošto ste to danas 44 puta uradili, valjalo bi 45 i da ga zaokružimo. Tako je. Pobediš igri memorije. Tako je, nema teorije da pobediš u igri memorije, o čemu se radi, kogod želi da ode i osvoji jedan odmor u Hedoni Spa apartmanu. Sve što je potrebno, nazovite ovaj broj na ekranu i zaigrajte se s nama. To je igra memorije gdje ja kažem 10 pojmova, 10 riječi i netko od vas ko bude bio sretnik i ko uspije da zaigra i da nas nazove, treba da ponovi te riječi istim redosledom u roku od 10 sekundi. Znači, gotovo nemoguće, ali ništa ne vrijedi da probate tako da nazovite i okušajte se u igri memorije. Jasta. Ali imate tu igru memorije? Ima. Da igraš? Evo ga broj telefona, ko hoće može da pozove, da uključimo. Eto, pozove broj za igre. Evo, imamo odmah gledao. Da probaš, ima. Eto, imamo odmah. Evo, Reljo. Ajde, čekaj, proba prvo ovoj ko je na vezi, pa ćeš onda ti, pošto verovatno iđe veze. Mislim, možete i zajedno, može, da, laganica, to je. Halo, halo, koga imamo? Halo. Dobro jutro. Ćao. Halo. Vaše ime je? Halo, Biljana. Zove Biljana. Zašto ste pijani ovako rano ujutru? Pa, ja sam htjela da vas pozdravim. Dobro. Hvala. Ma naravno ustajem ja svakog jutra kako sam penzioner već 5 meseci. O, čestitamo. Ne volim ovako. Čestitamo na to što ne volim ovako kad se ispalim. Žena kaže, Tijana ovdje, ja kažem, što ste pijani? Ja sam penzioner već 5 meseci. Znam, nije Biljana? Pa da. Dobro, opet, seri moje. Nema veze. Je li Biljana ili Tijana?
Pa da, da li mogu nešto da vam kažem? Molim vas vašu ličnu kartu prvo. Nemojte ličnu kartu. Šta? Nemam bradu na ličnoj karti, katastrofa se. Tjelesnu iskaznicu. I molim vas režim samo da pojačam malo u studiju. Halo, ne znate je. Je li ovo policija? Tijanu, Biljanu baš ne razumijemo. Da li je Tijana ili Biljana? Slabo čujem. Biljana. Biljana, dobro, Biljana. Sam rekao Biljana. Objasni Biljani pravila za igru Memory. Slušajte pravila. Biljana, da li znaš koja su pravila za igru Memory ili da ti objasnim? Znam pravila, ali ja sam mislila da je to za telefon. Ne, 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 nije. Ovo je za spa, apartmane, hedonist. Idemo, Biljana. Biljana. Ali Pandu obožava, moram da vam kažem. I... Ja, majko, došla. I da sam našao njegovu ličnu kartu jer nema pojma. Kako, šta? Pa ono bre, bez brade bre. Ličnu kartu? Jesi je lud. Panda. Molim. Pokaži ženi ličnu kartu. Stefan Milošević Panda, u septembru rođen. Godinom nekom kao mokrom čarapom pogođen. Ponekad lav, pas ili vragolan drag rastezao se po Srbiji kao beli mag. Biljana... Malo me plaši ovo. Što sve ovo znate, Biljana? To su rime, bre. Čekaj da čujem. Mama, jesi ti? Čekajte, reči nepistojne na R i J. Nekada mu, molim vas, nekada grube da moralistima pokaže zube. Do daške lud van pravila svih, duh mu ispisivao slobodne misli stih. Wow. To je fan tvoj. To je onaj 1.13. Koliko si je platio? Ovo je njegova lična karta i dalje od Marta. Koliko vas je platio Panda za ovo? Biljana, ti si jedna... Hvala ti, kraljice. Volite Panda, evo majke. Svaka čast. Hoću da ti poklonim nešto, Biljana. Ne, hoću da me, ako možete, da me uključite u petak za taj telefon. Ajde. Mislim, dobro, ne moraš ti na Instagram, pošto to sveži penzioner, pretpostavljam da nemaš Instagram profil. Ovaj, tvoj broj ćemo da sačuvamo ovde, uključit ćemo te u nekom trenutku. Savet naš ti je da pratiš emisiju i da, ovaj, kako se zove, pokušaš da upamtiš što više stvari možeš. Eto, toliko. Jel' okej? Okay? Ma naravno, sve sam, ja vas gledam od ponedeljka, sve sam upamtila, samo me vi uključite u petak. Oh. Volimo te, Biljana, čao, čujemo se, veliki pozdrav. Reljiću, imaš priliku da osvojiš odlazak u Hedonist spa. Ajde, sinčino. Ide gas na maks. Ajmo. Mašo, idemo u spa. Ide, čekaj, a kako idu? Kako idu? Ajmo ja. Sad ću ti ja reći. Čekaj, kako je pravila? Vidi, pravila su ti ovakva. Ja ti kažem 10 pojmova, 10 riječi. Ti moraš ponoviti istim tim redosljedom svih 10 riječi u 10 sekundi. Uje, dobro. Jesi skužio? Da, da. Hoćemo početi? Ajmo. Ajde ovako, pamti pom. Stopi. Dobro, dobro, ajde. 3, 4, sad. Krsta, pasta, sat, sveća, parter, žir, šapa, grisine, mistrija, encipacija. Encipacija. Krsta, pasta, sveća, krsta, pasta, švaler, sveća, konstipacija. Sveća, peća. Ono sa kojim imaš problem, konstipacija. Konstipacija, Filipe. Šta je konstipacija? Konstipacija kad ne možeš danjaške. Nema šans. Ništa, 400. Dakle ti švaler, majke, gdje si iskao po švalera? Pide sad sveća. Iva, posljednja reč je bila koja? Ja, pasta, krast. Masturbacija. Ne, emancipacija. Šta je, babi Milo, to joj se i... Šta je rekla majki ti, reci mi? Pa ništa kaže. Pasta. Kristalizacija. Dobro, brate moj dobri, šta još tebe da pitamo, mislim, stvarno si mogu, malo ranije si trebao doći, to je podjedan. Jeste mi rekli, u 9 sati je dođem. Pa ti si došao u 9.15. A dobro, nije problem to šta. Dobro, šta je? Šta je? Evo se jedna, 9.15. Jel tako, Mr. Pigeon, koga voli ovo, 9.15, koga voli ovo? 15, tako je. 9 ili pola 10, sad si sjedan. Mogu da pitam Đuku? Ja nikad nisam pitao tebe, koje su ti najluđe mušterije, da kažeš? Najluđe mušterije? Pa ja nisam imao neke sad nešto ovo. Jesi imao ikad ekstravagantno ono? Misliš na mesta ili? Pa sve. Pa na mesta jesam. Evo na primjer... Mesta, da, šta je s mesta? Evo na primjer, pre trojke, kad sam tetovirao još tamo na Vidikovcu, došla neka devojka ono i hoće da radi ovde tetovažu. Dobro.
Ja sad ono, štampao je sve veličina, ja rekao, okej, ajde, znaš, ti se skini, ja ću ti dati da zalepiš one. Ma i ovako, fuh, gdje broj, skida ovo, jako. Ko, brati, krenuo, ne, ja se, jako, dobro. Ti, razumeš, kapiraš? Dobro, ima to. Još neka intimna mjesta, dobro, guzove, ne računam za neko intimno mjesto, to vidiš i na plaži, ovako, onako. Dole i južnije sam radio dve, tri. Dobro vidi, kad detoviraš 9 godina, nakupi se tu svega i svačega. Šta si mogu imao? Vam reći. Ja sam imao, ne znam, imao sam recimo, imao sam par zahteva. Imao sam recimo, kad sam radio u Nemačkoj, čovjek mi je došao, neki matorac, ako ima proćela, da kažemo, i kaže, hoću da me detovira Filip. Ja sam kažu ovim, joj rako, dobro, nije problem, tetovirat ću te, brate, šta treba? I kažem, hoću da me tetovira, Filip. Tetovira mi problem. Hoću da me Filip tetovira. Filip, tetovira mi žutaru. Dobro, bre, čoveče. Ženi, aj ti. Skide ga ću te stojiti žutaru, brate. A da si me pustio da kažem do kraja? Koji flashback za zadrgu, mater. Kaže, ja ne mogu. Kaže čovjek, hoću da mi tetoviraš krug, to jest liniju ovako ko struka i da se spušta u guzu. To. Daj, bude. Šta mu je to, aj majke? Ali nisam to radio. Pozdrav za babu i dedu. Mile, ljubite, brat, Mile. Ali slušaj, ovo mi je sad taj lik. Nadam se da si izvadio baterije slušanog aparata. Ovo sam trebao majke mi da prepostavljam. Znači, tetovirao sam vlasnika tog koji nam je pokrao stvari iz lokala. Robo vlasnik. Pošto vam je pokrao robu, on je robo vlasnik sada. Pre nego što... Hoću da pišmijem djemo... Aj kući, bre! Ne, ne, ali ovo mi je, ovo mi je, ovo mi je... Važi, slušaj ovako. I, ovaj, i sad, ja njega tetovirao sam u portretu. Ovdje u nekom momentu mi smo mogli da napravimo pauzu. I sad vadi čovjek šampanjac i kaže, ajde da nazdravim. Zato ti to! Ja rekao, ja, pa kaže ti, tu sam već trebao da skapiram da se nešto deša. Ja ga pitam, te bra, šta će ti šampanjac? Kaže da nazdravimo. Ja rekao, donosi, ja sam donesem čaše. Rekao, a ne, ne, imam ja čaše, vadi čovjek, kristalne čaše. Kristalne, razumeš? I uzima, da nije to Miroslav Ilić. I uzima šampanjac, kunim ti se, uzima šampanjac i kreće ovako. Krene da mazi šampanjac dole u kružnom pokretu. Jao! U predelu. Jao, ne mogu! Majke mi! Ja stanem ovako u šoku, rekao, te bra, šta radiš ti? Si ga pitao, jel šampanjac ima čorave? Kaže... Bože, žali pobednik beogradskog. Slušaj, ja rekao, čoveče, šta, kaže on, ajde sad ti. Rekao je si normalan, da, rekao je si normalan, nema šanse. Kaže, uzmi... Slušaj, ali pre nego što pređeš na šampanjac, moraš prvo da se izvržbaš. Aj prvo ovdje. Šest, mislim, stvarno, vidi. Sram te bilo. Odvratan si lik. Ja ne znam što smo mi... Čekaj, si ga odbio. Nama su javili da moramo da završavamo emisiju. Odjebite s ovim temama i šampanjcima, nosite se u tri lepe. Čekaj, da završi, bre. Posle emisije, ajde, i završi priču. I šampanjac. Jesi mazio šampanjac? Pa, jesam. Jao! Zato što me natero, kaže, ajde, ajde, ja, meni neprijatno. Rekao, šta, ajde to... I sad... Gle, pa da kako je sreća, lik! To će da guse! Pa, gledajte, čekaj, materi! Kako si ga mazio? Jel ti Kirija bila jeftinija posle toga? A, jest! To si uradio za Kiriju! Reci mi jednu stvar! Si mu pokazao kako igla bode u kožu, ako je ovo koža, ovo igla, jeli? Molim ti, ovo je jedno kretis, znači, zaboravite posljednjih sat vremena emisije. Razvlačenje, Iva Filip, poznati par, nepar, vepar, Filip Reljić, prvi put i posljednji, kod nas šajs. Maturi, treba te dovesti u 7 ujutru, jer tada si vjerovatno još lucidniji i nenormalan. Popijemo 9 kafa i da pričamo ceo dan, ljubite, brate, znači, ti si, tebra, brate, sad te mnogo razumem, znači, sad su mi mnoge stvari jasnije. Umetnici nisu normalni. Ni tebi je dušo bilo javila. Ja nisam znao da si ti mazio šampanjac. Brate, to su traume. To su traume, vidi, brate. Da se izljubimo za šampanjac. Svašta u ovom poslu. Srce naše. Ljubite, brate. Joj, za šampanjac. Otvori onaj... Donesi šampanjac. Daj šampanjac.
od sad kad izađem, jedva čekam da prođe korona, da odem u klub da mazim neki šampanjac, jedeš vaš. Znaš, sednemo u separe, ono, 16 ljudi. Ja kao, molim vas, dajte mi još šampanjac prego što ga otvorite. Moje ti ili? Ne znam, tako neke. Dobro, nemojmo pričati o šampanjcima u 9 ujutru, 10. Ljudi, je li to to? Šta se dešava? Kraj. Pozdravljamo vas, još jedno razvlačenje, vidimo se, čujemo sutra. Prijavljujte se za ovaj giveaway na Instagram stranici redtv.rs, pošaljete razvlačenje, ime, prezime, broj telefona. U petak se čujemo, neko osvaja upravo ovaj ovde Redmi Xiaomi 9A telefon. Topčagić Nada, ćao, pozdrav, čujemo se. Topić. Popitaj po koji šampanjac. Nemojte, mazit ćemo. Ćao. Mazite ga od ozdo na gore.